Početkom 90-ih kriminal počinje da diktira život Beograda, a opasnost preti svima, pripadnicima međusobno sukobljenih klanova, policiji, ali i običnim građanima. Šta je uticalo na to da nekada bezbedan grad za svega nekoliko godina sklizne u potpuni haos i beznađe? Tokom 70-ih godina jugoslovenska tajna policija počinje da koristi tadašnje kriminalce za razračunavanje sa teroristima koji su u inostranstvu radili protiv Jugoslavije. Krajem 80-ih, međutim, nastupa period opšte političke nestabilnosti koja ubrzo vodi u krvavi građanski rat. U Beograd se vraćaju stariji kriminalci koji su mahom delovali po inostranstvu, ali uskoro dolazi do smene generacija. Ubistvom Đorđa Božovića Giške, tada najjači voždovački klan, ostaje bez vođe i uzora, a neki novi mladići počinju da grade svoje ime u svetu kriminala. Za razliku od Giškine generacija, većina njih nije vođena kodom časti i viteštva. Beskrupulozni su, surovi i ne prezaju ni od čega. Dok se na tadašnjem ratištu rasplamsavaju borbe, na ulicama Beograda počinje jedan drugi, beskompromisan i krvavi rat. A povodom napisao nekim sredstvima informisanja da nebo nad Beogradom nije bezbedno. Admiral Stane Prometilj je još rekao da o tome ima dosta špekulacija. Prema informacijama koje su tokom ovog prepodneva pristigle u našu redakciju na ratištu u Hrvatskoj, dogovoreno primirje se održava. Zove me ono Avala, sećam se, moj broj je bio tad 4639, hitno Hajat, ubijen Knele. To se obično nikad nije saopštavalo na stanici, znači samo vam kaže imate to ili vam kaže u nekoj šifri. Odjednom na sva vrata kucali su policijski inspektori, nisu nam rekli šta se dešava, ali bilo očigledno se nešto dešava. Znači, tamo svi od vrha do ono, to je bio događaj. Jedan koji je uzburkao kriminalne krugove i naše. Iz svog mog iskustva malo sam takvih situacija vidio da je toliko policajaca, toliko inspektora,
bilo na istom mestu, da je toliko šefova bilo na istom mestu, oni su bili prilično haotični. Ubistvo u najelitnijem beogradskom hotelu. Mladog kriminalca koji je, kažem, bio broj jedan u tom svetu i po mnogo čemu začetnik neke, kažem, kulture koja će kasnije obeležiti ovaj čitavu deceniju, jeste bilo iznenađenje. Bez obzira na tadašnje vreme da je sve bilo moguće i sve praktično bilo dozvoljeno, to je ipak bilo krajnje neočekivano iz prostog razloga što se nekako gotovo poverovalo u to da kriminalcima niko ne može ništa. A pogotovo nekom ko je već sa tako malo godina i tako mlad stekao epitet nedodirljivog u tom svetu. Telo 21-godišnjeg Aleksandra Kneževića Kneleta u lokvi krvi pronađeno je na trećem spratu u apartmanu 331. Na osnovu povreda i karakteristika povreda ustanovljenih obdukcijom tela Kneleta, zaključak je bio da je on dobio jednu prostreninu glave, pri čemu mu je pucano u potiljak iz prislona, i to dok je Knele ležao na podu. Klasična likvidacija. Prvi zaključci policije ukazivali su na to da je Knežević ubijen u noć između 28. i 29. oktobra, i to upravo u sobi u kojoj je i pronađen. Na osnovu velike količine krvi ispod Kneletove glave, bez drugih tragova krvi u smislu padajućih kapi i slično, zaključak je bio, uz pronalazak projektila u patosu na tom mestu u okviru te lokve krvi, da je Knele upravo ubijen tu gde je pronađeno njegovo telo. Policija je odmah pokrenula istragu u cilju otkrivanja događaja koji su neposredno prethodili pogibi Aleksandra Kneževića, kao i osoba koje su sa njim prethodnih dana dolazile u kontakt. Jedno od prvih saznanja bilo je da se žrtva upravo tog popodneva, nedaleko od Beograda, susrela sa Darkom Ašaninom, čovekom koji je pripadao starijoj gardi beogradskih kriminalaca. Ubrzo po Kneževićevom povratku u Hajat, u hotel je stigla i ekipa Sky Newsa, predvođena Zoranom Kusovcem. Novinari su bili smešteni na istom spratu na kom je boravio i Knežević, a čudan splet okolnosti mogao je za jednog od njih biti i Koban. Naime, na putu ka Beogradu ekipa je doživjela saobraćenu nesreću, kojom prilikom su dva člana lakše povređena. Pošto je kolega koji je vozio u trenutku saobraćene nesreće imao između ostaloga i povredu glave, lekari su naložili da ne sme da spava u kontinuitetu, nego da na svakih dva sata neko treba da ga budi. Ja sam u tom trenutku zadužio montažerku, Australijanku po imenu Pippa Warren, da ona bude ta koja će na svakih dva sata kolegu buditi i proveravati da je on svestan. Pippa Warren nalazila se u sobi 330. Njen povređeni kolega Van Linden smešten je u sobu 340. Warrenova je nekoliko puta tokom te noći obilazila kolegu da bi u jednom trenutku odlučila da prenoći u njegovoj sobi. Ono što nije znala bilo je to da se u sobi neposredno do nje nalazi neko čija se sudbina rešavala upravo te noći. Aleksandar Knežević Knele bio je u apartmanu 331. Da li se montažerka Pippa Warren te noći našla u neposrednoj blizini Kneževićevih ubica? Da li je i ona sama bila u smrtnoj opasnosti kao neko ko je mogao da vidi izvršioce? Policajci su jako insistirali na tome da li je neko nešto čuo. Niko ništa nije čuo. Montažerka se u trenutku Kneževićevog ubistva očigledno nije nalazila u svojoj sobi, već je bila u sobi preko puta u kojoj je bio kolega čije je stanje ona nadgledala. Međutim, ono što su videli tokom uviđaja mnoge je šokiralo. Na ogledalu krvlju ispisan broj 1 do tada se mogao vidjeti samo u horor filmovima.
Šta je značio krvavi broj i koju poruku je ubica želeo da ostavi javnosti? To ubistvo i taj broj 1. Vi sada možete da ga tumačite ovako. I sasvim normalno da ga vi sad kao ja, to je kreće. Ali u to vreme, zdrav razum vam nije dozvoljavao da razmišljate tako. Znači, taj broj 1 je mogao da bude i jedno i drugo, i treće. Možda bude poruka, možda bude i ono što kaže Knele Varka Telo u fudbalu. Ostaviš jedan znak i odvedeš sve na jednu stranu, a odgovor je ispred nosa. Ja sam čuo dve opcije, da je to prvi po redu i da je to broj jedan najveći kriminalac koji je u tom trenutku ubijen. Izazivanje stroge beogradske policije, od koje su do tada mnogi zazirali, svakodnevne tuče i na kraju brojni vatreni obračuni, munjevitom brzinom Kneleta su od anonimnog dečaka napravili mladića sa Voždovca o kome je brujao Beograd. Ali on je sa 21. godinom već postao ikona, nekima uzor, kod nekih je izazivao strah. Temperamentan je bio dosta, nije mogao da se zadrži na jednom mestu. Znači sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. Jurio recimo motorom, umeo recimo po 2-3 sata pored Beograđanke da prolaze namerno pored pandura, pored policije, izvinjavam se. Knele je bio dobra duša, veliko srce, društven, ali veoma pogodljiv. I Knele, baš sećam se, vodi me na Zvezdaru, baš u inat. I ajde mi taj dan krenemo na Olimp. Knele se popnio na desetku i on razmišlja, kaže, gledaj sada, šta ovi tvoji skaču kao ono. I skoči čovek na stomak. To je bilo senzacijalno. Knele skoči ovako, slepi miš. Mi smo to zvali nekada mrtvak ili Japanac. I on ovako skoči. Ja kažem, zatvorit će se pred vodom. On udara glavom, licem. 2-3 puta je on skočio tako. Kažem ja, što bre skačeš bre Knele tako? Kaže, da vide koliko me ne boli ono nešto najgore. Ne postoji udarac koji može oni da mi zadaju, a da je jače od ove povrede na vodi. I sad sam im pokazao da mogu mnogo da izdržim. Devojke su toliko bile zaljubljene u njega, neke su i dan danas drže Kneletu u sliku i slike u sobama. Mogu da ima svaku koju je poželeo i imao je svaku koju je poželeo, realno. Verovatno je da je nekima zasmetalo, verovatno ta neka vrsta njegove popularnosti, hrabrosti, možda je to neko karakterisao u nekim recimo segmentima njegovog ponašanja kao i neku bahatost i da verovatno nisu bili to spremni da tolerišu. Knele je u nekoliko navrata za dlaku izbegao smrt. Prvi ozbiljni napad na njega dogodio se posle svađe sa jednom ekipom iz Crne Gore. Tom prilikom Kneletu je zaglavio pištolj. Protivnik ga je teško ranio u nogu. Skokom kroz prozor izbegao je smrtonosne hice. Ja sam tad već mislila da je gotov i da neće to da preživi. Drugi ozbiljni napad na Kneleta dogodio se nekoliko meseci pre pogibije ispred beogradskog kluba Nana. Auto je bio potpuno izrešetan, motor nije bio u voznom stanju. Možda bio, mislim, dobro utreniran, dobro građen, mišićav, elastičan, sportista, pravi sportista. On je u stvari uspeo spretno da izbegne i da se uči ispod kola, izbegne rafale. Ljudi koji su videli vozilo i čuli šta se dogodilo, su počeli da veruju to da je on nepobediv. S obzirom znajući šta je sve u životu radio, kako se dovodi samo u opasnosti razne, i da sad ni ogreban nije bio. Ko mačka je bio, imao je 100 života. Stvarno je toliko se puta izvuko. Knele je bio svestan i svog načina života i posledice koje on nosi. I on je to u nekim razgovorima koje smo mi imali, on je to isticao. Znači, živim brzo,
Znači ono što se posle krilatica je bilo ono kao bolje da živim jedan dan kao lav nego ceo život kao miš. Ja ne znam, meni taj njegov mozak uopšte nije bio nikad, da tako kažem, nikad mi nije bio jasan. Ja svako bi se makar malo uplašio, makar malo bi čovek rekao sebi nije to to, daj skloni se, daj trebaš ti još da živiš, još si mlad, trebaš da stvaraš nešto, trebaš da uradiš nešto. Međutim, ne, nije on tako razmišljao. On je samo išao ono glavom kroz zid. Šta je on umislio da će da bude i kako će da bude, tako će da bude i nikako drugačije. Znači. Ono što je čitav slučaj obavilo dodatnim velom misterije, bilo je otkriće inspektora da u najluksuznijem beogradskom hotelu te večeri kada je Knel ubijen, nisu radile kamere. Po čemu radimo, znači istražujemo, znači od ulaza, portira, kamere, bezbednost, ono što se tiče toga, znači sobarice, sve ono što se tiče toga, i se znamo stvari da su tada u tom delu priče su bile kamere isključene. Po načinu kako je ubijen i po tim detaljima tipa nestali su snimci iz tako jednog velikog hotela koji je renomiran i institucija u svetu. To govori nešto da iza toga stoji neki moćan aparat. Naravno, u Srbiji uvek kad ne znaš šta je u pitanju, odmah je to udba. Mnogi su smatrali da se motiv Kneževićevog ubistva može tražiti u njegovom uplitanju u politiku. Samo godinu i po dana ranije, Knele je prateći Gišku učestvovao na devetomartovskim demonstracijama na strani opozicije. Tom prilikom izbili su žestoki neredi. Policija ga je tada označila kao jednog od glavnih organizatora. Posle ubistva Branislava Matića Belog i Đorđa Božovića Giške, mnogi ljudi iz podzemlja su se zabrinuli za svoju bezbednost. Jeste bio neki strah, jer su videli ako su njih dvojica koji su u Beogradu bili onako, da kažem, sigurni, znači, kad se to njima desilo, da je počeo da vlada strah među ljudima. Ubrzo se posle Giškine smrti Knežević približio jednom drugom moćnom čoveku tog vremena, Radojici Nikčeviću, tada jednom od najbogatijih. Radojica Nikčević se pojavio kao preteča nečeg što se prvi put ovde prozvalo onako biznismen. Biznismen je podrazumevalo da to nije, da kažem, poslovni čovek, nego neko ko može da radi i na legalan i na ilegalan način. Bio je ljubimac političke vrhuške u Beogradu i vrlo brzo je postao prvo prinudni upravnik stambene zadruge Šumadija, ali je uspeo da digne noge i da počne gradi stanove na najboljim lokacijama, Senjaku i Dedinju, i mnogim državnim funkcionerima je pravio stanove. Nikčević je dolazio, sve se jedan put je donao tašnu, pilotsku, kad je otvorio, rekao šta je ovo, unutra je dolara bilo, pa to je 1 milion dolara. To je bila kockasta tašna, puna, i na vrhu je bio kol, sećam se, 38 specijala, crni. Radojica je bio obsesivan što se tiče ljudi i sve te kriminale. E sad, normalno, zbog toga što bi obsesio, on je činio da ima i usluge. I danas, misli, ko bi, s kim ste bliski iz sveta građevinarstva, može da napravi stan za 500 evra ili da napravi stan, kupi na tržište 3000 evra. Normalno su kriminalci koristio njih da se okruži. I Radojica Nikčević je isplivao kao, između ostalog, zaštitnik Kneleta, neko ko mu je davao novac. Knele mu je, navodno, sa druge strane, pružao neko obezbeđenje, odnosno, da kažem, više preventivu tome da mu se nešto loše ne desi. Odatle se pojavile priče da se i čita voždovački klan, ali i Knele prvenstveno, uvezao sa Radojicom Nikčevićem. Nikčević se povezivao i sa razbijanjem studentskih demonstracija 1992. u kojima je prema nekim navodima učestvovao i sam Knele. Ipak, jedna druga verzija motiva ubistva za mnoge je i ona prava. Dosije. Ubistvo Aleksandra Kneževića Kneleta bilo je tek uvod u crnu seriju likvidacija na beogradskim ulicama. Rat klanova odneće na stotine života,
to je praštalo na sve strane. A nismo znali gde prvo da odemo. Neki demoni su izlazili iz ljudi. Ostanite uz dosije. Dosije.